Molim te, požuri, sat vremena do leta imamo. Šta je sad? Samo da proverim da li sam isključila peglu. Dušo, već 3. put proveravaš. Molim te, ajde. Ajmo! Bolje bi bilo da si proverila ovaj prtljažnik ovde. Vidi ko je nered ovde. Ajde! Ne mogu da... Ajde! Ja krećem! O, je, tu je. Nemam nameru da čekam bilo koga. Jel pegla bila isključena? Jesam bio u pravu? Možemo li, molim te, sad da krenemo? Šta ti? Šta je? Šta radiš to? Si normalna, nema... Šta? Ne! Ne! Sad možemo da krenemo. Izvoli.